zanimljivo, baš, baš to na gore mi je zanimljivo. Dosta ljudi tamo ide, vraćaju se bolesni. Pa ne možemo da okrivimo Crnogoru, ali radi se na pregledu dete, svesno, dobro, opšteg stanja, mora se propratiti u narodu. Sa nedelji na svetskom prvenstvu u Kazanju postao šampion planete, je li tako? Svetski prvak. Da li ti ovde, s obzirom na tvoj rezultat na medalje, imaš taj, imaš podršku finansijsku, imaš sponzor, pa, imaš...